Ne možeš ograničeno gde možeš lično, ja sam se, uvijek se zgotivim s tim, brate, Stuart. Majke mi, onda odlajim tamo sa njima, ono, daj mi da jedem kako hoćeš. Pa da li to? A morate vraćati onu hranu? Stavlju se, stavlju tu kolito, oni to vade posto. Mi možemo da jedemo što god hoćemo, ma da. Sve, od prve klase pa do biznis i tako da. Naravno, sve. Pa ima sad šef ekonomije, šef biznisa, šef prve klase, pa onda imaš šef za avion, zavisi koliko je. Prema putu oni putuju s vama, jel? Da, a te oni su isto stewardi, sve, samo što više činka. Ja trebala da postane perser, to je šef ekonomije. Ja sam dala od kad bila sam u biznisu. Bila sam u ekonomiji, pa sam bila dadilja na letu za decu. I onda sam bila u biznisu. Ja sam trebala da postane šef ekonomije. Ali sam bila ovak... Da mi se ovo desilo, da sam tamo bila, sigurno sam da se ne bi vratila. Jer mi negde dalje otišla, ali ne bi se vratila. Da sam tamo baš bila i napredovala i sve. A kad napreduš su veće plate? Da. I do koje godine možda radiš kao student? Do koje god hoćeš. Ono, dok god si vitala, nije okej izgledaš. Posle možeš na zemlji da radiš kao performance manager, znaš, vodiš računa od stewardesama stewardima, ono kao, da dolaze na vrijeme, sve ono, vodiš ih, njihov si manager. Koliko bi reče da je bila ovo, je oko 2500 nešto? Šta? Oko 2500 imala plata ova sestra. Sad sam imala više u biznisu. U biznisu više, da? Na manjim avionima radiš ekonomiju, ali ja nisam nikada, ovo, ja radim samo biznis, zašto sam ja posle 6 mjeseci dobila biznis. Bila sam 2 mjeseca u ekonomiji, posle sam bila 4 mjeseca dadilja, ja sam dobila biznis, a inače se čeka po 2-3 godine biznis. Pa dobro, slušamo. I onda mi je broj taj ID broj mi je bio mlad, a i onda ja idem onda u... Pa mogu da se vratim, jer sam dala otkaz, nisam dobila otkaz, ali mislim da ne primaju za sad. Da krize se ude u aviokompanijama, nigde ne zapošljavaju, ali kad budu zapošljavali, uvijek mogu da se vratim. Ali ne bi se vratila nikada. Ja. Mislim da bi morala sve iz početka. Imala bi ja kao ono, ubrzano da mogu ponovo, znaš, ali... Pa slušaj, a ti kad...